Mi smo pre 18 godina dobili sina. Došla sam da vidim da li ste ikada preuzeli lice sa ovim matičnim brojem. Molim vas, samo da me saslušate. Ko je vas pustio ovde? Ovde imaju pristup samo službene lice. Nama su ranije pretili. Rekao ti ja da se ne petljaš sa njima. Nemoš sad da ih se otarasiš, moja. Dođite u petak posle jedan, sad radim sa strankama. Vi ste prošli put završili na psihijatriji. Opet pratiš ljudi. Rekla je da će da zove policiju. Razumite, nemojte da se on neko drugi mora da radi. Šta hoćeš od mene? Šta tražiš? Istinu.